Prva faza izgradnje kanalizacione mreže u Kragujevcu u okviru projekta Čista Srbija privodi se kraju. Predsednik Skupštine grada Ivica Momčilović i zamenik gradonačelnika Dejan Ružić obišli su gradilišta u Kormanu. Negde oko 2,1 km mreže se radi, trenutno smo na jednoj lokaciji, u Cerskoj čini mi se da je druga ekipa koju ćemo takođe da obiđemo i polako sve to, kao što sam rekao, privodimo u kraju. Imamo ulicu Užičke republike, ona tu se radi 3,2 km kanalizacione mreže, jako je važan taj pravac, imali smo problema oko naravno određenih dozvola, rešili smo to sa Elektromrežom Srbije, izdali smo lokacijske uslove, uskoro će biti rešenje o odobrenju radova, tako da očekujem da tu krene sa izgradnjom jedna od najdužih linija pored ove u ulici 19. oktobra u Maršiću. Druga faza projekta predviđa rekonstrukciju kišne i kanalizacione mreže u užem gradskom jezgru i predstavlja veliki izazov jer se radi o veoma kompleksnom poslu. Očekujemo u dogovoru sa kolegama iz resornog ministarstva da potpišemo u narednom periodu i ugovor za drugu fazu koji zapravo podrazumeva rekonstrukciju centralnih gradskih linija koje su mnogo bitne zbog svega onoga što ljudi očekuju od nas, a to je da uradimo asfaltne, odnosno ulice u centru grada koje i nismo radili u prethodnom periodu, baš zbog toga što čekamo prvo da uradimo naravno kanalizaciju, to je podzemnu infrastrukturu, pa tek nakon toga da radimo asfaltiranje tih postojećih ulica. Poslednja lokacija prve faze projekta Čista Srbija u Kragujevcu biće ulica Nikole Maratovića u Beloševcu. Očekivanja su da radovi budu završeni do novembra ove godine.